Bratine moje, prije nego što ih poštimo, želim da vam pokažem jednu prebrutalnu stvar koju sam upravo otkrio. Dobro me slušaj. Air Console vam omogućava da igrate zajedno sa svojim prijateljima online. Znači da online. Ako kojim slučajem neko od vas možda nema računar, a želi ovu da igra, e pa možete, braćo moje, možete. A kako? E pa tako što vam je potreban jedan smart telefon ili, razumiješ, može i Android, može i iOS. Znači nije bitno nikako, brat moj, znači idemo dalje. Uglavnom možete da se povežete. Prvu i osnovnu stvar koju treba da uradite jeste da skinete, znači, aplikaciju pod imenom Air Console. Imaćete linkove dole u deskripciji ili u komentarima. Znači obavezno čekirajte i obavezno to uradite, ali preko Šrnetovog linka. Ili ko već ne želi da skida ovu aplikaciju, a vjerujte mi, znači prebrutalna je stvar, ovu morate probati. Znači razumiješ, barem klikni na taj link dole. Znači skinuli ste aplikaciju, onda će vam zahtijevati da se konektujete sa vašim Facebookom ili Gmailom. I to je to, kada se konektujete, znači bukvalno će vam izaći ovako nešto kod Digitron, nemam pojma, brat moj, znači šuti, znači nije ništa. Sljedeća stvar, znači poslovi koju treba da uradite, jeste da odite na sajt pod imenom airconsole.com. Znači na sajt ideš preko Android TV-a ili tableta ili računara, nije bitno, ovdje na telefonu ostaneš u aplikaciji. Onda kada ste ušli na sajt, on će izgledati upravo ovako kako sad izgleda, kliknite ovdje start. E sad vidite brojeve sa desne strane, te brojeve prenosite u vaš telefon i da, nisu svaki put isti brojevi. To je to, idemo ovdje na ovo zeleno hopala, znači lagano, ovdje se vidite i sami očitava nešto, nemam pojma. I s tim se vaš telefon pretvara u džojstik. Znači pretvara se u džojstik, sve upravljate preko džojstika, tačnije preko telefona, braćo moja, i kao što možete da vidite i sami, znači jako je brza stvar, ima preko 150 igara. Opa, Šone je prvi, inače pišite na koju vas ovu igricu posjeća, et vidiš, moj brate, šta je sad desilo. Uglavnom, Šone od ovu malo razigrat, a vi, braćo moja, znači ako želite, probajte, skinite naravno aplikaciju preko mog linka i to je to, uživajte u ovom videu. Bratine moje, ovaj video vas ne smije iznenati, zašto? Zato što ovdje će da bude svega i svačega. Kad kažem svega i svačega, mislim o tog da ću se i nervirat i smijat i šta ti ja znam, znači sve je moguće, tako da veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli bratine u novi klip. Obavezno bratine moje, lajkujte svi ovaj video, lupte taj subscribe i upalite to zvonce da bi vam došla notifikacija kad god Šone izbaci neki novi video. Uglavnom, šta danas radimo, rekao sam vam na početku, znači da će biti svega, tako da ono, radim reakciju na raznorazne videoklipove. Idemo lagano početi, znači zašto da ne, brat moj. Znači ovaj čovjek kopa, ok, našu dijamante, bravo, stani, šta ovo radi, brate moj? Šta ovo radi, jel se ja moram nervirat, pa kud izabra baš ovaj klip? Vidi idiota, nađe čovjek dijamante. Halo, zapamte jednu stvar, znači dijamanti se nikad ne kopaju sa, razumiješ ti mene, ćeš kopat sa 100 pikeksom dijamante, pa jesi bolestna, pa šta je s tobom? Vidi idiota, vidi majmuna, vidi, joj, sabi ga kroz ekran, jel mi vjeruješ, sabi ga kroz ekran, ne veze, idemo dalje, ovdje neki creeper, znači creeper, i kao što vidite i sami, znači oko creepera, tačnije čitav svijet je TNT, znači čitav svijet je TNT, dobro, da vidimo šta se desi, znači on kuca, ajde, pukni burazer, znači joj, možda frame drop, znači krešala bi igrica 100%, znači ajde sad, pucaj majmune, pucaj bola, sad ili nikad, ajde bola, hoćeš pit majmune, ovaj zajebava, braćo moja, halo ba, neće da puca, braćo moja, neće da, ajde, pa svi čekamo taj moment, zar ne, lajkuj video ako još ne iznače, lajkuj video i zaprat me na Instagramu sad i odmah, znači, ovo ne puca, ne mogu ja ovo gledat, znači već sam se iznervirao, gotovo je, znači, ok, vraćam se malo nazad, dobro, znači sljedeća scena, znači on je u netheru, znači lik je u netheru, otvara vrata, uzima krevet, znam šta ću raditi, znači nemojte urati, nikada ovo nemojte raditi u Minecraftu, braću moje, inače, evo pogledajte šta će da se desi, evo. Šta sam mu rekao? Ja, alu, tačnije, šta,
šta sam vam rekao, ma druže, nikad ovo ne radi, nikad. Lik se nalazi u nekom ravinu u pećini, šta je ovo, ajoj, vidi šta je dijamanata, ajoj, zamisli ovu, ma ovo nisi mogao u survivalu braseru, ne, ma nea ti para, vjerujte vi meni, brać, možda i mogu, ne kažem, ali sami znate koliko treba vremena dugo da se nađe dijamant, to jeste da se nađu dijamanti. Izvinite što malo mucam ili bagujem, razumiješ, nije do mene, mislim, jest do mene, jebi ga, prebacilo me ono moje, znači šta radi majmun? Pa šta radi, hoće li da ga ubije? Pa jel normalan ovaj? Vidi konja, bolan, pobaca dijamante, halo šunju. Hashtag šunj za ovog lika dole u komentarima, hashtag šunj pište, znači molim vas. Znači jel moguće, hoću da vidim 200 komentara, ma šta je 200, 2000 komentara, hashtag šunj. Ja šta čovjek uradi, majko moja mila? Ja šta čovjek uradi, vidi ovo. Gledaj idiote. Ostavi on jedan dijamant, to je tačno jedan blok dijamanta, vi čet, ne treba meni onoliko dijamanata, samo ovo, evo bacio i ovu. Ma nema, ovaj čovjek je, znači šunj, dobro sam ja rekao šunj. Malo sutra bi on bacio dijamante da nije izvadio ovo iz kreativa, nemoj meni, halo bala, nemoj meni te taktike bala, pa znam ja, što nekad igra u Minecraft u razeru, znači ovaj lik nije znao šta je Minecraft, dobro je baš one smirce. Okej, čovjek kopa, znači šta je ovo, sve isti blokovi bala, šta je ovo, aha. Evo ga neki ravin, da neće odmah na dijamante nalet ko ja u prošlom video. Joj, ko nije pogledao u taj video, neka obavezno pogleda, znači što sam juče izbacio, znači ili preključio, nemam pojma. Joj, ima li gorije stvari? Moje brate, još čovjek preživ, pa kako je ovo uspio? Pa mislim, jeste vidjeli koliko je onda blokova, stan da vrati. Stani bol, ajde. Gledajte koliko je tu blokova, bratlo. Pardu je on tu da valja, nema šta, gledajte ovo. Sljedeća scena, lik ulazi u kuću, da vidimo. Okej, uzima te dijamante, dobro, uzima stikove, dobro. Hajde vole. Hajde. Šta ovo radi? Šta je ovo napravi? Jel ovaj normalan? Jel ovaj normalan? Ja ne znam za vas, braćo moja, ali ja nisam dobro. Jel ovaj lik, šta je s njim? Šta je s njim, vi budali? Pa šta će, pa je, pa majke mili bolam, pa ja nisam ovoliko, pa ja nisam, od kako igra Minecrafta iskoristio ovoliko ovih zajebancija bolam. On ih napravio za života, čovjek ih napravio za života, eto burazeru, možeš i umrije, znači niješ i nikad potrošio. Evo ga neki buba koreli i tamo vamo nešto, pogledajte vi njemu faci, on je mrtav hladan burazeru, znači čovjek, ej, halo, znam šta će biti, upašću u lavu, ovo nikad nemojte raditi, zašto, e pa baš zbog ovog, sad ćete da vidite, garant upada u lavu, znači nikad ne kopa ispod se, vidi sretnika, majke, to ostade mu puno srce. Još nađe dijamante, ojebem te živote, pa jel moguće ovo? Jel moguće ovo, čovječ? Znam ste da se ovo desi. Još dijamanata, vidi. Pa kako je ovo čovjek uspio preživ, stan ba. Znači, pazi, kopa dijamante, pada mu šljunak na glavu, a vi znate kad ti padne šljunak na glavu, brat, ti ode pola srca, ovom liku i dalje tu pola srca. Znači ovo je level sretnika milion, ma milion burazeru 100%. Ja prosto ne mogu da vjerujem, znači jel moguće ovo? Evo creeper, eto gotov sad. Halo bola, on osta živ. Jel mene neko zajebava? Da li mene neko zajebava? Osta čovjek živ, braćo moje. Pa kako, brat moj? Jao. Što si bio sretan, bio si, znači. Gledajte reakcije. Ma ja burazer. A fazon na sve ove prije tog stvar koju smo se izdešavali, bio je mrtav hladan, znači ništa. I odjednom pazi ovo, pazi na kraj. Gledaj sad ovo. Grom ga udari. Gotovo, kraj. Ništa, bratine moje, to bilo to sve što se tiče ovog videa. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, obavezno ostavite taj like, ostavite taj subscribe, upalite to zvonce i veliki pozdrav, želim da vidimo se i čujemo uskoro. Poj!